Dragi gledalci kanala Media Group 011, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije, gde je u toku 341. dan protesta naroda u Beogradu. Dobro veče učesnicima 341. dana protesta naroda u Beogradu. Ja nisam tu. Ali ipak ste tu. Ali sa druge strane ovde. Pa ne mogu da preskačem. Ja sam rekao sam. Objavio sam da nisam u Beogradu. A, dobro, dobro. Ako je to posredi, nećemo zameriti. Onda počećemo veče sa Ljubo. Ljubo, 341. dan. Divno. Jedna nedelja iza nas. Još mnogi ispred nas. Mnogo dešavanja u prethodnoj nedelji. Šta je po vama obeležilo prošlu nedelju? Juče sam sa Slavenom pričao. Koji nije tu? Pa rekao mi da nije tu. Da se posvetimo tesne kože i replike. Slaven je na autobuskoj stanici broj 20. I ne možete nikako da dođe. Jel ovi kasne niko da kaže. Sat i 10 minuta je kašnjenje. Od 20 minuta i 2 dana. Jel tako, Slavene? Tako je, ovo nisam to. Moram malo i humora da bude ovde ispred skupštine. Ti kažem, ne baš ti malo priču, jedna od tema ne je to autobusni te gluposti, nego... I dobio orde. Ovaj... U Prokoruči. Decu lečimo preko SMS poruka, a promena pola ide preko državnog budžeta. Onda imaš, recimo, to s njim nisam pričao, imaš opotosačku korpu. Ja ne bila korpa za 4 člana, sad i za 3 člana. Pa nek su cene ostale iste. Razlika je 20%. I tako dalje, i tako bliže. A nego čudi me da u toj korpi nema ovaj karta za pozorište, majko. A po šta će ovi u pozorište? I ovako imaju manja primanja od te pozorištene korpe. Dodo pozdravnici da razumiju. A da, nemoj da brdaš glavu. Slaven je tako. Slaven nije tu. Vidi, vratio se. Ne, vratio se. Slaven nije tu. Dudaš, ja sam teo već da počnem sa Slavenom, zato što smo sinoć prekinuli i izveštaj. Ne, na 17. Što si mi isekao? Ne. Morao sam da isečem, bilo je malo psovki. Stvarno bilo? Da. Pa za mene je to uobičajeno. Ne, to nije ništa, treba se navikneš. Živ jezik. Je bilo nešto u tri i tako to? Si čitao? Sam to rekao? Da. Da li je moguće? Jesi ti čitao knjigu Vuka Karadžića, Crveni ban? Šta? Da. Kurčina na slici. Pa, molim vas, tamto, molim vas. Molim vas. Koloruj, tako dalje. To i njemu pravimo. To je sve. Nećemo se. Ne znam, ne može. Nemoj kući. Nema smisla, jer ne je opet čovjek. Nećemo to, međutim, si trcov. Ako je štampana knjiga Crveni ban i tako dalje, sa Paulusom, ali ja sam bilo jučer, da ništa nije slično, što je, da se mora. Ali dobro, YouTube pravi probleme, pa pravi probleme. Kad napravimo našu mrežu, onda ćemo da pričamo kako nam odgovaraju. Slavene, šta je po vama obeležilo prošle nedelje? Vidiš nešto što smo juče propustili? A ja sam propustio, izvetrmo iz glave. Juče je bio 12. Tako je. Juče je bio dan onog velikog marša od 600 km ruskih desantnikov iz Tuzle do aerodroma Slatina u Prištini. Kada su došli i sprečili NATO trupe da preuzmu aerodrom, jer su imali nameru, naravno, da počinju da iskrcavaju to. Dakle, to je jedan veliki dan. To takođe treba imati u vidu da nije prošlo bez znanja ne baš tada ruskog rukovodstva Jelcina, ali bez znanja armije ruske. Dakle, to je, znam i konkretno ko je, taj čovjek je danas na čelu te piramide za strateške istraživanja. Nama se činilo u tom momentu, znamo kako je narod to sve prihvatio tamo, sjajno. E sada, kroz vreme se desilo to da su bili evakuisani, odnosno sklonili su se. To je već stvar politike i
odnosa između tadašnjeg ruskog rukovodstva i ovog ovde. To je već stvar više. Ali ovo je bila čisto vojna akcija koja je nešto značila. Pogotovo NATO pakt je shvatio šta to znači. Vidite kako se shvatio. Ono, kad pokažeš malo neke mišiće, nije ti baš sve jedno, jel? Tako da je to bio prvo pokazivanje mišića. Slavene, ono što je bilo aktualno u prethodnoj nedelji, presuda Ratku Mladiću, kako bi je vi protumačili? Apsolutno je to, u stvari, najdominantniji utisak. Kako bi protumačio? Kao udar na celokupan srpski narod. Ne čak i na državu, nego na narod. Na sve Srbe, pa s tim i na sve one druge koji ovde žive i koji žive paralelno, odnosno prihvataju srpski način života u ovoj Srbiji. Dakle, na sve je to udario. Naši su građani, tačno. Šta da pričamo, sve rečeno, presuda jednog suda, ad hoc napravljenog, znamo. A nije bila presuda, izvinjam se, nego je dogovor bio da on bude osuđen. On nije presuda. Tako je, dobro. U pravu si ti. To je bilo jedno pozorište. Meni je izuzetno žao zbog sudbine Ratka Mladića. Mada, kao čoveka, pojedinca, mada su oni njega napravili u tom momentu večitim srpskih heroja. Tu su oni, da li se bi i autogol na duge staze. Ratko Mladić je sada u aleji velikana, u srpskoj duši, da ne pričamo daleko u prošlost, ali da pomenemo neke, kao što su Milenko Pavlović, komandant 204. puka koji je branio Beograd, kao što je Major Tepić, Milan Tepić, kao što je Stojadin Mirković, onaj dečko od 19 godina koji je ostao sa Tepićem. I mnogi drugi, naravno, ljudi sa Košara, svi, od prvog do poslednjeg. To su heroji. I to ćemo da pamtimo i na njih ćemo da se ugledamo. Mlada generacija ne sme to da zaboravi. Treba ih učiti, treba ih podsjećati. Ratko Mladić je heroj. Ne samo za srpski narod, nego za većinu čovečanstva. Gotovo da bi bio siguran da bi mnogi Amerikanci njega proglasili za heroja, za ono što je uradio. Establishment i politika američke vlasti je nešto drugo. Eto to. Ljubo, isto pitanje kao i za Slavena. Ono što je možda obeležilo nedelju iza nas, presuda Ratku Mladiću. Ma jeste, Ratko. Nije presuda, nego odluka da bude skrajnu, što bi se reklo. A mi kao narod dobimo šamarčinu. Pa evo ti ova sudija, ova Srnka, Srnkinja. Kažu, nije presuda, nameštena stvar. Šta ima da priča? E sad, nešto malo čitao, ovo, ono, levo, desno, ima naznake da će se tražiti obnova postupka. Da li će to uspeti? Ne znam šta. A neka bude 50-50%. A neka bude 40-51% u njihovu korist. Nisu radili po 6%. Pa sve što je preko toga, mi smo kursi. Kad ide zadnja 37? U 11. Ne znam šta. Evo, to je bude dirsak, pa da pošalje helikopter po njega i da ga prebaci u Rusiju. Ta druga. Znači, akcija Otto Skorcenija. Tako. Je li to? To. Možemo o tome da razmišljamo. Evo ti ga i ovo pismo, pazim, promiče. Karadžić, Radom Karadžić. Eno, pisuje pismo Putinu da ga vadi iz tog imenskog zatvora. Da ubijemo da izgubit ću život. Kakvi su uslovi tamo? Ali evo sad jedna stvar. Čak i da su Ratko Mladić i Radovan Karadžić, eto, krivi. Evidentno krivi. Zašto, recimo, kaznu ne bi izdržavali u Srbiji? Da, znao sam šta ćeš da pitaš. Naravno da to i u našem ustavu je sve regulisano. Oni koji su izručili su prekršili ustav, prekršili su Božije pravo, prekršili su pravdu, oni su svoj krst stavili na leđa.
I kako će se to završiti? Vidjet će. Neki Bog podari zdravlje, pa da izdrže. Što duže. A evo, evo i za vas ljubo pitanje, zašto ne bi kaznu služili u Srbiji? Ma znam, pa i ja sam za to. Ne daju. Da služe u Srbiji, što ima da služe u Srbiji? Kaznu koje, to onda znači da smo okupirani, pa ajde, samo pre, je pitanje da će bude Guantanamo ili će bude požar, da na taj način njihov duh i, i njihovu agendu mi poštujemo. Ja mislim da srpski narod, kogod se osjeća Srbinom, to ne može da poštuje. Ali, ajmo se nešto, nešto sad pada na pamet. Naši advokati su poslali tužbu NATO za štete, za bombardovanje, te stvari. U isto vreme su ove kazne. Zašto se to radi? Pa radi se, jer ako NATO izgubi, znači da je bespravno bombardovano, da je ovo, da je ono i tako dalje, i da se mi isto pocrni kao što je naznak. To nije baš i pravno, sa odlukom Saveta bezbednosti, znamo da je bilo to bombardovano. Bespravno. To je brzo činci, bre. Ne treba verovati. Ma, beži, bre. Što bi se reklo, mrš, bre. Ne treba verovati. Ne treba. Pa evo ti ga i ovo. Čitao sam ovo i zašto katolici mrze katoličku crkvu, stvari. Mrzi Srbe, odnosno jezuiti i tako dalje. Zato što su Srbi odbili da znamo. Potpišu da je papa broj 1. Za vreme Đorđa Brankovića, da, znam. Jest. Pa posle sve crkve pravoslavne vratile vam i to ne mogu da nam oprosti. To je to. I da su čudovnište srpski genom. Maće. Ljubom, spominjali ste advokate u jednom delu razgovora. U Beogradu se u toku prošle nedelje desio i protest advokata. Jeste, ovo puta su izašli advokati, kada sam prvi put čuo da su protestovali, nisam znao da je bio protest. Preko neka advokatska da vidurma kao što je bilo ono za registraciju. Međutim, sad su ljudi došli, stali su na stranu naroda. Principijalno, ne esnavski protest, nego principijalno. Ne zato što će narod ima manje para, pa će biti manje ovih ročišta. Da, neko varijanti tako da tumača, ali to nije, nategnuto suviše. Nije to u pitanju, nego u pitanju zaštita prava, ustava, čovečnosti, naroda i tako dalje. Stalno dolazimo na isto, zaštita ustava i ustava. I stalno smo na isto. Na isto, stalno se vraćamo. Evo sam ti rekao malo čas, kad su isporučili generali naše puha, su gazili usta. Gazili su usta koliko godine, decenije ne godine. Nećemo zaboraviti. Nećemo nikom zaboraviti koji to radio. Mogu da budu sigurni. Ne. Slavene, isto pitanje nije kao i za Ljubu. Protest advokata koji se desio. Pa isto mislim imam kao i Ljubav, apsolutno to. To je, stali su principijalno i sa narodom i tu svakam čast je. Yes. Da je sreća da se to i u narednom periodu dešava, da stanu uz narod, a potrebno je i lekari i advokati, ma dovoljno je 500 advokata, 200-300 lekara da dođu po branšama i ja ti kažem da će biti 100.000. Narod je tu, na ivici. Osjećao mi tu atmosferu. Osjećao i on. Evo, bio Litija pre neki dan. Tako, eto, Litija pokazala i živio. To je to. Tu je narod. Ne vidiš ga ovako, tu je ta energija. Energija postoji. Ali evo sad pitanje, kako ta energija da se prenese... Da se kanališe. Ili bolje rečeno da se kanališe u neku vrstu protesta, u neku vrstu promene. Evo, pitanje za vas, Slavene. Pa u svakom slučaju, ako ta energija izađe na pravi način na ulici, na ulice promena će da usledi. Sigurno će da usledi. U smislu privremene vlasti, u smislu ako treba i ustavotvorne skupštine, izbora za ustavotvorne skupštine, u svakom slučaju, dakle, tehničke vlasti, koja će da obezbedi što pre nove izbore. I onda će biti sve jasno. I tada ćemo znati šta narod hoće, da li narod je za krunu, da li je za predsjednički
sistem, da li parlamentarni sistem, da li sve, sva pitanja su otvorena i sva su potpuno legitimna da budu stavljena pred narod. Tu nemam nikakve dileme. Ali svi, svi sa svojim opcijama, sa svojim idejama, izvoli paleta, čitava paleta. Švedski asal, pa biraj to. I onda biraj narode šta ti odgovara. I većinu. Ali se Ustav, kakav je, prvo poštuje. A onda u tom ambijentu, novom, možemo da razmišljamo i o doradi Ustava ili nekim kozmetičkim promenama gde da bude na bolje. To je naša unutrašnja stvar. U svakom slučaju, ovo trenutno nije mišljenje naroda ove zemlje. Ni pod razum. Ovo je nametnuta stvar. Zato ja kažem da je okupacija. Jedna fina varijanta okupacije, ali jeste. Mentalno. Nije bitno, ali jeste. Ljubo, isto pitanje kao i za Slavena? Pa isto, da zvoj se dopunjamo. Da. O čemu se radi? Imamo problem sa jedne strane ili probleme ili situaciju koju treba rešavati, a mi smo s druge strane se gledamo, u što gledamo ovaj stup, pričamo o istim stvarima. Kao okupacija prijesta, rade naše neprijatelji rukavicama. A da li možda, da li možda reč genocida mogla da se upotrebi? Pa ide se. Sve je to vezano, sve je jedno drugo, izvini Ljubo što sam to prekinuo. Sve je to jedno sa drugim povezano. Ubacuju nam te pojmove gde mi počinjemo međusobno da se sporimo, prvo da razmenjujemo mišljenja, pa onda uvijek svaki čovjek naravno ima svoje mišljenje. I onda počinjemo da se sporimo oko nebitnih stvari. Genocid, kakav genocid? Oni su vršili genocid, kakav genocid? Pa ćemo onda Srebrenicu da stavimo na dnevni red i tako dalje. I to treba sve istražiti, ali na pravi način. Da li je u Srebrenici stvarno bilo genocida? Pa, ajmo da počnemo nešto logično. Logično i logički. Tamo je bilo 300 pripadnika bataljona UNPROFOR-a ili već Holanđena, koji su štitili, dakle, formalno su štitili kompletnu diviziju od 10.000 ljudi muslimansku, koji su se krili iza njih. Ali je tu bila divizija koja je povremeno iznala u ranim periodu da izađe da napravi oko Srebrenice čuda. Dakle, oni su mogli da budu razoružani. Ne, oni se nisu predali. Oni su pod borbom pokušali da se probiju. Ostalo, znamo da je 3.500 njih ipak došlo do Tuzla od 10.000. Gospod su malo matematike mogli da vidimo otprilike koliko ih je poginulo u borbama ili to je planina Ozren, Konjuk, Zvijezda. Dakle, tu gde su se probijali. Poslije možemo da je napakome šta ćemo. To nije genocid, to je vojna operacija. Vojna operacija, legitimna stvar je. Oni su išli u proboj, mogli su položiti oružje. I koliko ljudi ima koji... To je malo poznato. U vojnim krugovima se to zna. Ali u javnosti te stvari se tumače na druge načine, naravno po agendi onog koji ovde nas pokušava da nas krsti na svoj način. A mi tolike bodo budale nismo. Ajde malo da preformulišemo pitanje. Posle mnogih dešavanja ovde, evo sad oko nas, Barareve, Zrenjanina, bilo je i protesta u Zrenjaninu protiv firme Linglong, posle situacije u Požegi, posle situacije oko sporne kompanije Rio Tinto, došlo se do te reči genocid. Mi smo sad malo pričali o genocidu koji je bio, ajde, 90. godina, ali evo, da li se sada u Srbiji dešava genocid? Ono se dešava i samim tim što živimo od danas do sutra. Samim tim što dolazimo u poziciju da ne možemo da se lečimo kako treba. Samim tim što nekad zahvale lekovi, pa neko ne može da plati. Eto, genocid. A deca se leče sa SMS porukama, pomogu. Genocid. Šta ćeš drugo? Kako da nije genocid? Kvalitet života je potpuno su novraćen. Ova mlada generacija bi juni mesec i pogled koji je datu trebalo da razmišlja sada da polože ispite, da završavaju školu i da krenu negde. Neko će na planinu, neko na selo, neko na more, neko. To su prave stvari.
Oni nemaju to. A šta, to nije genocid? Ovo je, ljudi, to vam je ono, jezuiti i uništavanje srpskog genoma. To je, to je. A sve drugo samo postoji, samo polako nas bruše kako će se sir. Malo ovde, malo tamo, malo ovde, malo tamo. Dovedite prave ljude, ali moramo da dođe, napravimo doće, situaciju doće, da dođu pravi ljudi. Mislim, imaju, i tekako ih ima. Ima stručnih ljudi, ima nas treće pozivaca i drugo pozivaca. I dva i po pozivaca. I četvrlo pozivaca. Dobri, super, super stručnjaka. Ono što Dragaš priča, to je to. A i mnogi drugi, Komazes, profesor, sve je to to. Ova zemlja za 6 meseci već bi bila... udahnula, što Danko kaže, udahnimo punim plućima, a za godinu dana bi bilo ne pita, a za 10 godina, evo je, Švajcarska. Kako je Švajcarska? Švajcarska, svi potencijali su tu. Bi ovde da rata. Svi potencijali su tu. Ljudi, imamo klimu, pa pričali smo, zemlju, vodu. Eno, rata je kupio se, pa voda je skuplja se ono tržište nego nego rata. Dakle, imamo vodu, klimu, primu koja je zlomio položaj, svega ima. Narod koji zna da radi. Koji hoće da radi. Evo ti ga, koliko je naših nepismenih, odnosno sa osnovno što ovom svinom času. Ne govorim onima vagabundama i tako, nego ljudi koji su radnjani. I on je radio kod to Švabe, Francuzi i tako dalje, 15-20 godina, pravio ovde kuće po Srbiji, da se dokaže kako je zaradio. Ali ga je taj vlasnik držao. Zašto ga držao? Dobar radnik. Ej, klikjera, dobar radnik. Ja sam imao jednog, ajde, ovo da dajem informaciju. Bane jedan Ostojić, sam bio u Gorinju, pa je on elektroinženjer i bio je TV mehaničar, serviser. I ode u Ameriku i posle jednog pola godine, godin dana se vrati i skupi nas koji smo se znali i priča na svoje dogodopštine. I kaže, posle 3 meseca, kaže, zove menadžer, a ovdje su radili po 10-12 naloga dnevno. Po 20 uoči nove godine. A ovdje 10-12. I kaže, zove menadžer i ja, kaže, Savoš, ide gore na sprat. Sad će bude neka lovica i tako dalje, je radio 10-12 ovih naloga. Naviko čovjek radio tu ovdje. Dobar dan, gospodine Ostojiću, kako ste fino, kako je radno mesto, dobro i tako dalje i tako bliže. Kaže, koliko naloga radite dnevno? Pa kaže, 10-12, pa isi kužio pun sebe. Aha. A koliko piše tamo po sindikatu? Pa kaže, 8. Gospodine Ostojiću, od sad pa nadalje, 8 naloga. Pa znamo li, ako imate vremena, očistite radno mesto, pa ako imate još vremena, imate tamo stručnu literaturu, ali nemajte više od 8 naloga. Eto kod tih gadnih zapadnjaka i tako. Na red je red, bre. Zna se, bre, što je što. Kod njih se, mislim, tu, taj njihov način rada, to apsolutno treba usvojiti. Oni su tu maheri. Našu inventivnost da primenimo, našu pamet da primenimo. Te smo najbolji na svetu. I ja ti kažem švajcarska. Ljubo, kratka poruka sa 241. dana protesta naroda u Beogradu. Pa evo da se Slavin vrati što pre sa puta i da dođe i narod. Slavin se ekspresno vratio. Dođite, ljudi. Ne znam se, ja tek večera su ljudi. Pa nije to propusti emisiju tvoju. Veš ko? Ceniti pošte sve. Naravno, ja cenim Miroslava jako. Jeste. Nego šta je? U oči te gledam i kažem ti, cenim te. I ono što radiš, apsolutno je... Dobar je. Mnogo značajno. Veliko sada. Spomenuli ste evo moj rad. Evo, informišemo, da kažemo, ljude, narod. Kako vama to deluje, Slavene? Kako mi deluje? Mislim da u 95% slučajeva mogu da potpišem sve što već. U 5% se malo nekim stvarima ne složim, ali dobro, ja to... Dobro, niko nije... Ponekad hoću i da ti kažem, ili tu gde smatram da bi moglo još nešto da se doda ili da se nešto oduzme. Da to odrediš i da ti imaš svoju politiku i to je tako. Ali 95% potpisuje. Pa da. Dobro. Da, dobro si put.
cenim, evo ti, koliko imaš ti godina? 28. A zvojice imamo ukupno 150 godina. 183 godina. Stop! Prema tome, 20 puta smo stariji od tebe. I to što ti je rekao i on i ja, u tuvi u glavu da je to tako. Jes tako. Evo razvoj ti podilazimo, a radiš veliku stvar za ove narke. A mi smo tu da malo pripomognemo se nekim našim opaskama, komentaričićima i tako dalje. Da će Bog ovoga da se setimo recimo za 5-6 godina kada se promeni nešto, pa ćeš da vidiš koliko je značajno bilo ovo što. Da, da. Možeš dati temelji neki, ali. Slavene, vaša poruka? Moja poruka, narode, dolazi ovde, dolazite ovamo, dolazite. I dolazite. Ne naplaćuju se ulaznice, besplatno je. Besplatno je. Besplatno, lepo će se osjetiti. Besplatno je intervju. Sve. Besplatan razgovor, besplatna diskusija. Evo ja kako dolazim, znaš, nije samo što je navika, nego malo si ispričao, lepše se čovjek osjeća. Pa, malo dušu otvoriš, pa sedeti sam negde i držati u sebi nešto ne znači ništa. Imaš i ono, što više ljudi znaš, sve si bogatiji. Da, dok nisam dolazio, nisam tebe video i kameru, njega pogotovo, ili kontra. Do njega malo ređe vidim, pošto često na putu. Često na putu. Interakcija i sinergija. Prvo interakcija, a zatim pravimo sinergiju. Pa. Osnova puta 1200 sinergije. Ljudi, hvala vam puno. Evo ti papir, njega snimio. Snimio sam na početku i snimio na kraju, prilikom odjave. Ljudi, još jednom hvala vam puno. Ćeš biti sutra tu? Hoću. Da dođem, da javim Slavinu da dođem. Hoću, biću sigurno. Dragi gledaoci kanala Media Group 011, to je bilo sve za večerašnje izveštaje ispred Narodne skupštine. Hvala vam na pažnji.